Pa evo, ja sam potpuno zbunjena, a verujem i da su naši gledalci. Mirko Radović je ovoga jutra naš gost. Mirko, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, Katarina, dobro jutro, Milo. Evo, došao si iz Perua. Buenos dias. Nije došao, on je peruanac čovek. Ja sam pitala gde si dobio boju, onda sam shvatila istoriju. Na vrhu Anda. Ja sam mešano meso. Mešano meso. Da, Latin Balkan. Dobro, ali ti si došao da otkriješ najveću tajnu planete. Šta je lek za koronu? Da li kokain iz Perua ili srpska rakija? Jedno i drugo. Čekaj, ali zabranjeno... Kako je otišao ovaj razgovor u ovom smeru? Na francuskom dnevniku je objavljeno da se zabranjuje građanima da leče koronu kokainom. Zato što zavisnost. Izaziva zavisnost. Jeste, kaže, lek, ali ljudi postaju zavisni. Ovde imamo stara medicina, rakija se zove, tamo imamo koka čaj, to nije isto kao kokaina, to je druga priča. A čekaj, čaj je slično kao... Da, možeš da kupiš bez problema u supermarket i tako daje. To je prirodno, to je super. To je lek za sve bolesti, to je taj čaj. Da, prirodno se kaže, da? Tako, da. Da, Mirko, sa šalom nećemo delimo recepte sada. Ne, ovo nije. Ovo je nadri lekarstvo. Ovo je potpuno nadri, ja ne znam kako je otišao. Nismo mi iske ozbiljni. Nismo mi, hvala što ste se sami demantovali. Mirko, godinu i po danas si u Srbiji. Da. Došao si, naučio si ovde srpski jezik, učio si online jezik, živeo si u Peru, mama ti je... Srpkinja. Ne, mama je peruanka, a sa tatine strane je tako. Ima španski poreklo. Izvini, ja još uvek moram da učim srpski. Ja govorim bez gramatike. Ne treba. Pa i nama gramatika. I mi pričamo. I nama gramatika na pravopis. Evo recimo, ja uopšte to ne priznajem. Samo nam smeta ništa. Mi se razumemo. Da, učim srpski preko... Ja još uvek učim srpski preko interneta, zato što tamo... Tamo moj materni jezik je španski, tamo nema serva, nemamo crkva i škola i tako dalje. Onda ja govorim malo srpski zato što ja sam teo da učim, ja sam teo da znam odakle sam, ko sam ja, zašto, zovem se Mirko Radović iz Perua. Prvo, evo, da ispričamo tvoju porodičnu situaciju. Tvoj deda bio je četnik, on je rodom iz Priboja. Draža Mihajlović, služba. I on je bio u nekom izbjegličkom logoru u Italiji i on je nekako stigao na Ande, u Peru. Zašto je pobegao u Peru? To je dobar pitanje. Stvarno, ja ne znam zašto u Peru. Ja sam mu pitao puno puta i tako je vaka. Ne pamtiš dedu četnika? On mi, molim? Pamtiš dedu četnika? Da. I šta si ga pitao? Ja sam ga pitao zašto Peru, zato što ima puno četnici u Amerika, Australija, Kanada i tako dalje, i zašto u Peru. On je jedini četnik u Peru? Bio još četnik? Ja mislim da imamo u Peru 100 serva, mislim. A nisu četnici? Pa 99% četnici. Četnici? Naravno. Ne, neki četnici su bežali na Ande. Ja sam otkrio neke četnike na Tibetu. Ja sam četnik iz Machu Picchu. A ti si to. Pa znaš, neki su na Tibetu. Prešli su u jedan budistički manastir. Ja sam ih otkrio. To je to bekstvo na kraj sveta četnika. Ali dođeo smo do toga da ti sad iz Perua, s tim da si Mirko Radović, evo kao što rekao se oko tebe, druga imena, druga... Tako je. I ti si rešio da... Čudno. Da, i kada ja sam bio mali, ja sam teo da znam zašto moj dede, moja vaka, oni su govorili drugi jezik. I zašto oni su otišli u Peru, posle drugog svetskog rata se kaže. Vaka, ona je Srpkinja iz Crne Gore, prava Srpkinja, naravno. I ja sam im pitao puno pitanje zašto zovem se Mirko, zašto ti priča druga jezik i tako daje. Onda ja uvek sam teo da dođem ovde u Srbije. I ne samo to, nego ja sam bio prvi kontakt posle 55 godina sa moje porodice. A čekaj, a tvoj deda? Iz Priboja. Nikad nije došao u Srbiju? Ne. Ni tvoj otac nije došao? Ne, nikad. Zato što... Ti si prvi u porodici koji je došao u Srbiju. Da, posle 55 godina. A ti si nastupao i na Exitu na tom latino stage-u, je tako? Da, da, da. Koju pesmu? Jesi ovu pevao ili... A, ne. Ja imam... Ovo je nova pesma. Ja imam, kako se kaže, VCD. Dva CD-a. Sve na
spanski, ja hoću da peva na srpskom, ali moram da učim. Znaš ti neku srpsku pesmu? Turbo folk, neku narodnu pesmu? Ja ne zvijam se puno turbo folk. Ja više volim da muziku sa pričam. Šta ima, šta slušaš kod nas? Koja ti se naša muzika izvođaš? Pa ja sam, kako se kaže na srpsko, ja sam romantiko, romantično, da. Zvija mi se Blago Đorđev, na primjer, i on je veliki patriota također. I Jelko Joksimović, tako je super peva. Zvonko Bogdan. Zvonko Bogdan. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja i tako. Možda otpevaš još jedan. Ali dajmo refren jedan. Ajde. Može tako. Nekoliko refren. A možemo tamo daleko? Ajde tamo daleko. Može. Okej, ajde. Tamo daleko, daleko od mora, tamo je selo moje, tamo je Srbija. Kakvi su ti planovi, Mirkova? Šta želiš u budućnosti? Jel ostaješ u Srbiji? Ja hoću. Da? Ali supruga neće. Supruga neće? Ne. A gde je ona sad? Ona je... U Srbiji ili Peru? Ona je isto, ona ima srpsko poreklo, deda iz Priština, Kosovo i Metodija. Ali ona se izgleda kao Srpkinja, ona je plava i tako daje. Ja sam izgledan kao Latino, ali ja puno volim Srbija i ona puno voli Peru. Zvarno ne razumem. Onda, ovdje živimo, imamo večerke, Milica, 15 godina, i Milenka, stara srpsko ime. Ja puno volim stara srpsko ime. Čekaj, deca govore bolje srpski od tebe? Totalno, 100%. Oni govore apsolutno. Oni neće da govori zato što zbog gramatike i tako, ali super oni govori srpsko. Mirko, dame se ne pitaju za godine, ali muško si pa mogu da te pitam, pošto me pitaju kako je moguće imaš dete od 15 godina. Mi smo mislili da si ti mladić. Koliko ti imaš godina? Ja sam mladin. A koliko imam godina ja? Pa 40 i nešto. Ne, to je vjerojatno zbog tog čaja koji je on kupio. Pa ne, to je zbog te... Čaj, to je liksir mladog. Imamo sunce i pantenol. Imamo pantenol ovdje. Pantenol je super. Pazite, vi nemate bore, Mariću, i vi ste taj čaj malo konsumirali. Izgleda sam i ja neki čaj probao. Molim vas, sljedeći put donesite i nam. I također, svaki dan, ujutro, voda, limon i soda bikarbon. Super. Evo, izvolite, ako hoćete da izgledate ovako. Mirko, družit ćemo se i u narednom periodu. Uživaj u Srbiji. Ovdje, da. Mi smo domaćinska kuća, možda gostuješ kad hoćeš. Hvala najlepše. Bebro Fuki ovoga jutra dodeljuje našim dragim gledalcima knjigu 377-8255. Stigu smo do kraja, davno smo zapravo završili, samo što kao i uvek malo smo se zapričali. Kolega Mariću, vidimo se sutra u isto vreme na isto mesto. Čuvajte se i budite zdravo. Prijatno!